Nažalost, nije se prijavio nijedan kandidat. Da li je u pitanju bio jako visoki, da li jako strogi kriterijum i da li je u pitanju nezainteresovanost, da li je ta obaveza koju smo postavili da osoba mora se 5 godina vratiti i živjeti i raditi u Užicu, ili je prosto u pitanju nešto treće, ja ne znam, ali je indikativno da čak nismo imali nijedan upit, nijedan zahtev za nekim pojašnjenjem, nismo imali ni neko interesovanje da su ljudi pitali oko neke nedoumice. Znači, prosto, ili je možda jul mesec, mada, verujte mi, mi smo pokušali kroz druge kanale komunikacije da poruku pošaljemo, slali smo i na Viber grupe koje kupljaju diplomce Fakulteta organizacijalnih nauka, Ekonomskog fakulteta, Udruženja Užičana u Beogradu, Užičkih studenata. Pokušali smo da kroz sve kanale komunikacije koji su nama dostupni da tu poruku plasiramo. Nažalost, niko nam se nije javio. Razmatrali smo opciju da konkurs proširimo još 5 dana u dogovoru sa ljudima iz Dubaja, međutim, mislim da suštinski ništa ne bi promenilo. Jer mislim da ovde rok nije bio problem, nego da je u pitanju bilo verovatno nezainteresovan, nedovoljna atraktivnost. Prosto je neverovatno da studiranje, besplatno studiranje, apsolutno besplatno studiranje na jednom od najboljih svjetskih univerziteta nikoga ne zainteresuje.